Jimbo i astronaut. Jedne veoma mračne noći Jimbo je išao kući u London kada je primetio neko čudno očitavanje na instrumentu. Baš čudno, moj visinomer se poigrava. Po njemu sam miljama u visini. Halo, kontrola, da li me čujete? Taj stari svet mi izgleda malo manji nego obično. Mora da sam više nego što sam mislio. Halo, kontrola, instrumenti mi svetlucaju, da li me čujete? Javi se, kontrolo! Izgleda da mi radio ne radi. Morat ću da se rukovodim ka zvezdama. Evo je jedna baš svetla pravo ispred. Ne, nije. Desno je od mene. Pazi! Lagi Bože, pa to nije zvezda, to je satelit. Bolje da pazim kuda idem. Hej, ti tamo sa zvezdama u očima. Šta ti radiš na ovolikoj visini? Ko je to rekao? Sada čujem i glasove. Ovamo, levo od meseca, pravo iznad Majamija. Astronaut! Gde ti je svemirski brod? Svemirski brod? Čitaš mnogo stripova, Jimbo. Ja se vozim u šatlu, ne u brodu. Ovo je moja svemirska stolica. Ne vidim nigde šatl. Baš u tome je problem, Jimbo. Izgubio sam ga. Izašao sam da proverim pravac i kada sam se okrenuo nije ga više bilo. Pa šta ćeš sada da radiš? Pa ti ćeš me povesti, naravno. Ne mogu celu noć provesti ovde sam. A ja ne mogu da te ukrcam na ovoj visini. Ja sam avion pod pritiskom. Znaš, ne mogu da otvaram vrata dok letim. O, ne. Samo izbaci kanap i vuci me kao bilo koje vozilo. U redu. Evo kanapa iza mog repa. Uhvatio sam ga, Jimbo. Čvrsto se drži. Skrenut ću levo prema tom satelitu pa ćemo pokušati da nađemo tvoj šatl. Eno ga, Jimbo, ispod nas. Ispod nas? Ali da nisam toliko visoko. Nemoguće. Ne, ali to su loše vesti za mene. Krenuo je kući. Ušao je u trajektoriju za spuštanje. Kakvu trajektoriju? Na putu je kući, Jimbo. Ne mogu se sada ukrcati nazad. Gotov sam. Ne, nisi. Odvući ću te kući. Ne možeš to učiniti, Jimbo. Izgoreću u atmosferi. Treba mi svemirski štit da me zaštiti. Pa izgleda da ovuda leti prilično smeće. Za ne može nešto da posluži. Hej, to je ideja, Jimbo. Zašto da ne? Treba mi samo toplotni štit. Vidi, eno tamo. Brzo da ga uhvatim. Izgleda savršeno. Ovo će upaliti, Jimbo. Hajdemo kući. Tu je baš problem. Ne mogu da pronađem kuću, izgubio sam se. Instrumenti mi ne rade dobro. U redu je, Jimbo. Nosim jedan od mojih podvodnih nadoblačnih satova. Navodit ću te pomoću njega. Hajdemo. Halo? Jimbo? Javi se, Jimbo. Da li me čuješ? Kasniš, Jimbo. Molim te, javi se ako me čuješ. Molim te, Jimbo. Halo, kontrola, čujete li me? Jimbo! Pa gde si ti bio? Svi smo se mnogo zabrinuli. Zašto se nisi javio radijom? Izvinite, šefe, bio sam van radio kontakta, ali sad sam dobro. Da li može da me čeka protiv požarna pena na pisti broj 4? Pena? Znao sam, u nevolji si. Prepusti to meni, Jimbo, u sigurnim si rukama. Spremi se, predi vatrogašće. Želim penu na pisti broj 4, požuri. Jimbo je u nevolji. Krenuo sam, šefe, prepustite to meni. Pista broj 4 će uskoro izgledati kao staza za skijanje. Astronaut? Na skijama? Ma šta to? Jimbo, želim da popričam sa tobom. Jimbo!